Ovo je kanal Bakine kuhinje. Ako volite tikvice, evo jednog fantastičnog recepta. Kako napraviti sjajnu musaku od tikvica. Morate pogledati video. Prijavite se na Bakin kanal ako želite i pogledajte zaista ovaj recept od početka do kraja. Vidjet ćete, nije teško. Fantastično. Dobar vam dan. Lijep dan u Jagodini. Tu do 10 stepeni. Bili smo do pijace, zaista je onako sveže, fino, da se čovjek prošeta. Jeste skuvali kaficu? I danas idemo sa jednom gala musakom. Da znate što je ovo dobro. Šta će nam sve biti potrebno? 300 grama mlevenog mesa, jedna tikvica koju ćete očistiti, tanko iseći i posoliti i ostaviti u soli bar 15 minuta da otpustimo tečnost. Mleveno meso ćete propržiti sa jednom glavičicom crnog luka na ulju, znači jedno 5 minuta, ne treba više. Zatim, potrebno vam je 2 jaja za pohovanje tikvice. Zatim, da vidimo šta još tu ide, soli, bibera, aleve paprike, kafa nije to iza mene. Zatim jedna kisela pavlaka i jedno 50 ml mlijeka. Treba brašno i prezle i ulje. I ulje, koga nema, doći će. Znači to je sve što nam je potrebno. Ako nešto bude usput, i belog luka, evo ga Dejka očistio, jao, i beli luk, da, to ćemo staviti u musaku. Ako nešto propustim, ne mogu da se sjetim sve, jao, sve sam tupson. Ne mogu sve, jao, Bože drage, ne znam da li vi tako, ali ja to zaboravim dok trepneš. Znači meso smo ispržili, to smo jedan deo već završili, tikvice smo posolili i evo sad tečnost je, boga mi, baš je, i idemo sad najpre ispohovati tikvice na ulju. Znači ide jaja, ide brašno, jaja i prezle i prži se. I posle, pa vi hoćete da vam ja sad to sve ispričam i da mi izbrišete sa kanala. Kecajte oko s ruka i hajde, družite se danas sa vašom bajkom i Dejkom i naučite još jedan lep recept. Vrhunski, da znate, gala, prava.
Idemo sad u rernu na 200 stepeni. To jedno 30-40 minuta da nam to fino ispari tečnost. Sve nam je to, tako reći, prženo. A onda ćete vidjeti šta znači jedan dobar, kvalitetan obrok. Evo naše musake, gotove. Pečena, miriše kao duša. Neka se malo prohladi, pa ćemo da je probamo. Evo vaše bake. Evo nečega što se ne jede svaki dan. Nešto što je zaista predobro. Nešto vrhunsko, jedinstveno, gurmansko, kako god hoćete nazovite, ali je. Ovo zaista morate ovako napraviti i probati. Ali sve po receptu. Znači, tačno onako. I dobit ćete vrhunsko jelo, što ga nema na zemlji planeti. Šalim se, more. Zaista je fantazija. Au. Prelepo. Ja sam velika obožavac dobre hrane, kad lepo miriše. Da se ne lažemo, kalorično je. Znači, nemojte to često praviti. U čemu je sve kalorično? Prvo, kalorično je prženija. Znači, pohovane tikvice. Vidjeli ste, ja sam u nekoliko onih ubrusa papirnih tu pijala, pritiskala da što to manje ostane. Zatim je išla jedna cijela pavlaka i ona je masna. Jaja. I oni su pun holesterola. I meso. Eto, znači, nemojte često, ali jednom joj se osvetite. Kad je napravite, imate da uživate. Sad ovo, zelena salata ima. Kupila sam jutros na pijaci, mlada. Supica ima. I pogledajte koji je to ručak. Zaista se kvalitetno i dobro hranimo. Mislim, vidi se to po nama. Ja sam se ugojila kao prase kako sam došla u Jagodinu. Uvijek sam imala 76 kila, sad 80. 4 sam ubacila. Bila sam ubacila 6, pa sam 2 skinula, ali ovi 4 nikako. Pa nema, probaj ovo, probaj ono, svaki dan spremaj, pa ja mislim od pogleda se ugojim samo da ga vidim, oči, jao. Da, nama su uvijek oči gladne, mi se od oči ugojimo, verujte mi. Kad vidimo, odmah nam u mozgu prorane želuca i kreće, daj. Dobro, sad sam malo našljepkala, nemojte zamjeriti, ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Neka nam Bog da zdravlja, bit će još dobrih, lakih recepata, ako baka bude zdrava. Da, lep je ovaj život, našto kad se ima dobro pojesti, to je smisao života, svega ovoga, znači da čovjek dobro jede, dobro spava i da je zdrav. Šta ćete drugo? A novac? Doći će ona.
Napišite neki komentar obavezno. Hoću, sad da vas čujem. Šta kažete? Našto volim da čujemo o vas na Facebooku, koji me pratite pa ste probali pa pošaljite sličice. Da čujem vas. Cmoka, za sve vas. Moje pčelice, bakine duše, drage. Puno vas voli i ljubi vaša baka. I deka, da, evo i on vam maše. Eto, moramo se opet rastati. Do sutra ujutro u 7 sati. Svako jutro ovaj kanal objavljuje novorađe. Dođite da se družimo. Prijavite se. Desni klik, crveno malo pravogonče. Aktivirajte zvonce i evo vas na kanalu. Ujutru već znate šta je baka objavila. Idemo da ručamo. Pravim salatu i krećemo. Am.